Jelka, šta je ovo? Pa izgleda da neko ganjaju. Koga će ganjati po našem selu? Koja je budala da se ovdje sakrije? Možda ganjaju teroriste? Teroriste? Da, osnovana gornjoorlovačka ćelija Al-Kaide. Aj šta pričaš gluposti? Šta ja znam, stalno pričaju o nekim teroristima. Aj bolje mi pomozi da ovu žicu zategnemo koko žinjica. No je, zateži je sam. Ja idem u Jošik da donesem granje, treba mi zakazan za vatru. O tebe, čovjek, nema nikakve vajde! Nisi više ni za kuće! Ajde, bolan mrva, šta radiš više? Pa ide, ba znaš, rač, kakav je, on ne da izaj dok dvine popiješ. Jebala te, rakija. Yes. Gdje ti je torba? A ju, ja zaboravio. Beno, jedna, otišao kod čovjeka po torbu, a zaboravio je. Ajde. Važno je da nisi zaboravio da popiješ dvije, tri. Ajde i nemoj da piješ više. Davide, se čujemo. Slušaj me. Jesi li stigao na svoju lokaciju? Aha. Dobro, ostanite sad na svojim mjestima i ne mrdajte. Si čuo? Mislim da znam koga tražim. Da, sumnjive legitimišite, zaustavljajte i javljajte. Ovaj na sebi imao nešto plavo i nosio je crnu torbu. Važi. Ajde, zdravo. Sine, slušaj me. Kažite, inspektore. Malo unaokolo da prođem da vidim ovaj, jel neko nešto video. Si čuo? Sumnjive legitimiš i zaustavi. Ovaj na sebi imao nešto plavo, nosio je crnu torbu i nekakvu crnu kapu je valjda imao na glavi. Aha, znači plavo, crna torba, crna kapa. Dobro, ja ću da zaustavim svakoga kom bude sumnjiv, inspektore. Ajde, sine, bit će od tebe ništa. Ovaj sjebo nogu. E, mrva, stvarno si bez obraza. Pa nisam, iku, samo dvije pol. Ma znaš kakav je rač. On ne da, dok vi ne popiješ, nema izać. Ali... Zato nisam zaboravio torbu. Ajde, uzimaj ovo i vozi. I nemoj nigdje da staviš dok ne dođemo do čede. Krenuo čovjeku da vrati pare, a svako malo zastajkuje. A nisam, skiraj se, sad će ja ubrzati. I nemoj ništa ubrzavati. Samo polako vozi. Ajde. Ajde, skiraj se.
Veže se, polijet će. Čedomire! Čedo! Šta je? Sad mi više ne trebaš. Joj, ne zovem te zbog toga. Jesi ti stavio u šumu ona gvožđa dolje? Jesam, za zelisticu. Uzmuvala se tu nešto, hoće kokoš pokupiti. Jel se uhvatila mamamu joj njenu? Jeste, ali nije lisica. A, uhvatio se tvotvorić. Nije ni tvorić. Da nije me međed, sunce ti poljubim. Ma nije međed, čovjek se uvatio. Jedno ga dole savija se od bolova, on upao u tu tvoju zamku. Čovjek? Čovjek, znaš kako ga je dobro klapnuo. Pa šta, stoji bolje ga? Pa, joj, jel te jebim? Jebote, pasajde! Jebote, tu. Pa šta je, šta si sad stao? Pa sliku, nekako ima ovaj leden zrak tuče me u glavu, znaš. I šta ćeš šta? Pa da stavim kapu. O jeblate, kapa, eto imaš jednu na glavi. Pa imam strik, ali ova je mala. A zato sad ovu vunenu kad stavim, onda mi neće biti ladno, znaš. Ljudi, Bene, pa i nije toliko ladno koliko kukaš, evo meni niš. Pa nije zato što te ja štitim leđima. Ti me štitiš leđima. Ajde, vozi to i čudi. Ajde, ajde. Idemo. Striko, veži se, polijećem. Kućeš, bolan, ovda. Što nisi išao po putom, po pobogu, brate? A što ti stavljaš ovo sranje usred šume? Ja ću ga staviti, ne staviti na autoput. Ovdje hoći da listu uvatim. Ajoj, a šta da je dijete neko naišao? Polomilo bi mu nogu, ajde skidaj to. Oj, zamisli tog, Zlatek. Ti na njegovoj ili na mojoj strani? Ko je dijete danas u šumi? Ko će nam da neći? Crvenkapica, ajde bi bježi. Žao mi čovjeka. Boton, žao ti čovjeka. Da je mene uvatlo, ne bi toliko žažala. Momak, ej, mene su uvatla gvožđa za međeda, ništa mi nije bilo, samo malo se zabacujem da je desnu na nogu. Šta? Biću takav ko i ti, jeli? Ma nećeš, bolan, gvožđa za međeda su velika gvožđa, ovo je malo to za zeca, za kunu, liscu, za tvorića, pa to da te uvatlo za jaja, ne bi te zabolilo, kakvi, jelka? Imaš ti onog tvog melema za rane? Pa imam kod kuće. Moramo mu staviti, gadno mu je sjebalo na nogu. Ajde, požurite, pomozite mi da ustanem, ajde. Evo, ček polako, samo uvatim tu polug, op, ajde sad polako, vadi. Ajde polako, vadi nogu, vadi. Ajde, na kost, to. Držim topu, ajde. Ja! Evo, eto ga, gotovo. Jelka, prođi s one strane. Ajde. Diš ga. Polako. Ajde. Polako. Jesu se uzvrtli danas ko da ganjaju nekog lopova. Ajde jebote lopov, drž čovjek, ajde. Sam da kažem, slobodno se vi oslonite na mene koliko vam je potrebno. Oslon se ti momak više na mene, ona je žensko, pusti to ka kraj. Hoću, nego kažete ima puno policije, a? Pa ima na svakom ćošku. Čedo kaže da imaju neku vježbu, ali ja ne vjerujem. Ne znam šta vi mislite. Ne znam, gospođo, daleko im kuća od moje. Upravo ste. Samo džabe uznemiravaju pošten se svijet. Momak, da se ja pitam, ja bi te lopove po kratkom po postupku prislonio uzazid i duplicom krk u čečečelo. Čekaj, to mislite na velike lopove? Mojima male! Tako se počinje. Prvo krade kokoši, a onda se završi koko ministar. Jel tako, brate mili? Jeste. Jel bi ti isto u radio? I bi. A bi, brate, a bi, ajde. Mo šta daviš čovjeka tom svojom pričom i dijeljenjem pravde? Ti znaš pravdu baš. Jelka, čuti, zgrabit ću te ovim kljeskima za nos. Dobar dan. Pa šta? Dobar dan. Ajmo lične karte, molim vas. Jes, dobar dan. Hvala. Mhm. Vi, gospodine? Ostalo na kredencu. A na kredencu, kažeš, jel? Ono kad sam uzmao pare. A pare? A da nisu možda u toj torbi pare, ha? Nisam ni u džepu. No. U džepu kažeš? Pa da. A šta ti je u torbi? Nema ništa, prazno. Ajte vas dvojica uz auto.
Ajde, brže. Pretres. Jel vaki? Može, može, samo ruke na auto, ruke na haubu, gospodine. Je li nešto smiješno? A, da izvinete, ja sam škakljiv. Škakljivi ste? Da, tu između kraka. Između kraka? Da, ovdje. Mislite između nogu? Pa da, pa da. A iškakljiv sam ispod pazduha, isto. Pazuha. Pa da, pazduha. Pazuha se kaže, gospodine. Pa, bo, dobro, a jesi li ti isto škakljiv? Molim? Šuti, Beno, jedna, šta se zajebavaš sa policijom? Pa samo pitam. Šta imaš ti njega da pitaš, on tebe ispituje. Ajde, ajde, vas dvojice u auto, sačekat ćemo inspektora. Vi na ova vrata, vi na ona tamo druga. Ajde. Jezga smrskalo! Šta je pri, šta lupaš glupače, šta smrskalo? Malo ga samo ogrebalo! Da vidim. Nemoj ti ništa gledati, lezi dolje, ne mrdaj ništa. Sad ću ja to tebi lijepo sve srediti. Prvo uradim dezinfekciju mojom rakijom preprepekom. Jelka, ponesi zavoj. Ja kad sam bio u vojsci, jedan poručnik stao na minu, odbila mu na nogu. Ja namazo kantaleolo i muljem, mamazo, na kraj čovjeku narasla druga noga. Sad ćemo malo rakica, dezinfekcija. Evo ga, ne boj se ništa. Oj jeboga, ti šta se dereš, pa ne derem ti kožu s leđa. Šta je bilo? Pa ne, ništa, ja ga malo zalio rakijom, on kuka kako da sam ga počeo guguliti brenerom. Juuu, ali je iskrvavio! Da drži nogu, kozo, nije iskrvavio, nego se razlila rakija. Da vidim. Nema šta gledati, čika čedu zavija, gotovo, evo. Čika čedo, sve se zavija, moj momak, ja kad sam bio u vojsci, ja bio u sanitetu, bio medicinski brat, i hoće oni mene da ostave, da budem doktor, da budem načelnik sa saniteta, jer jednom vojniku prešao tenk preko noge, svu nogu i se zlomio, ja to njemu namjestim, enoga čovjek danas trči, sprint trči. Da nije kod mene prelo. Ja ne mogu da mrdnem stopalo. Pa zato što ti Jelka stisla stopalo koliko papagajkama klještima. Nije ti sam malo u gagano. Sad će to tebi. Nemoj prijatelju dirati više ko Boga te molim. Čedo, ajde upali auto i vozi ga u hitnu. Neću hitnu. Ne, hitna, ništa hitna. Momak, u pravu, šta će u hitnoj, pojma nemaju. Ja ću to namjest, čučuvaj. Momak, može? Može, ajde sam polako, ajde. Stisni za zube. Jel mu može? Može. Evo ga, gotovo, jel boli? Glava. Šta glava? Glava boli, joj. Jo, kuku meni! Šta ti je, šta si se sad uzmrdo tu? Aj, joj, ne mogu više izduret. Šta? Pa moram ići spored sebe. Oj, jebe, sad ti se pripišalo kad si uhapšen. Jesam, a i ti sam. Ja sam uhapšen samo zato što sam s tobom. A ti si osumnjičen. Zašto? Zašto? Za šta ja znam zašto? To bi ti trebao da znaš. Hajde reci, šta si uradio? Šta si skrivio? Ma nisam striko, očio mi tvoji. Ma slušaj ti, nemoj da se kuneš mojim očima. A što Mir vas dvojica! Mir! Inspektore, pronašao sam dvojicu, jedan odgovara opisu. Crna torba, crna kapa i plavi kaputić neki. Dobro. Eto vidiš, zbog tebe smo uhapšeni. Tebe je sad opisao. Ne znam zašto. Mr. Policeman. Mene nešto treba. Yes. Možemo li znati, sorry, zbog čega smo uhapšeni? Puno pitate, gospodine. Sorry, ja koliko sam čuo, ja ne odgovaram vašem opisu. Odgovarao ili ne, ima da sjediš i ćutiš dok ne prođe provjera, je li jasno? Sorry, mister. A ako vama mrva treba, evo, vodite ga u zatvor gdje god hoćete. A ja... Ima da ćutiš dok ne prođe provjera, je li jasno? Okej. Evo ga ti, kako si tako mlimlitav? Kako špas s kreveta kad sam te potegao? Kako neću pasti kad vučeš ko konj? Jadan čovjek. Šta je jadan? Ja! Vidi sam me snašlo! Da te pitam, jesi gladan? Hoće da ti uspijem tanjer supe? Ne treba, gospođo, nijem da jela.
A ako ne voliš supu, imam i pržene ribe. Ne, ništa, hvala. Šta nabrajaš tu? Serviraj tamo čovjeku ribu, vidiš da je stidljiv. Nemoj se ti stiditi. Ako ne voliš ribu, daću ja tebi nešto drugo. Daću ti i njemu. Ma nije ovo restoran da dezvoljeva. Postavljaj ribu, žena Božja, da završim ovo prebrivijanje. Evo sad ću odmah. Aj. Svi se, brate, sad vrtiš stalno tom glavom ko da je šeraf. Dobar dan, inspektor, evo to su ta dvojica. To su znači ti, a? Hello. Merhaba, dobar dan. Dobar dan, da. Jesi ti identifikovao auto u kom su se vozili? Nisu imali auto, evo došli su na ovom biciklu. Biciklu? Da. Ovaj plavi je vozio, a ovaj drugi je bio na paksicu. Yes. Njih dvojica na ovom biciklu? Da. Ajde, vrati im dokumenta i pusti ih. Ovaj plavi nema dokumenta. Nema veze, znamo, stara mušterija Maksa je, ajde. Puštaj to. Dobro, ništa, momci, slobodni ste, izvolite. Ha, brate, samo krkaj. Jelka, nisu ga ubila moja gvožđa, ubit će ga tvoja riba. Nešto pokazuje u usta, gdje vidi. Čekaj, zini. Volka mu se kokovo zabila u jezik koko ekster rožnjak. Izgleda ko fafakir u cirkusu. Čekaj, sad će ja to tebi izvedi, momak. Čuj, Jelka, polako, zin, ne boj se. Tako, zin. Ne, ne ga labije vodi. Zin. Evo je, vide. Joj, kolikačka je. Ne mogu vidjeti. Šta kažeš? Ne mogu vam vidjeti. Jelka, ja ovog čovjeka ništa ne razumijem. Ma ne razumijem, ni ja. Ma ja ne mogu vidjeti. Jo, kako ga ubola ovako koston, a arapski progovorio. Možda mu je jezik od te kosti otekao, pa ne može govoriti. Jezik mi je otekao, jezik ti je otekao. Sad ćemo mi to za ultra rakijom. Ne. Odi rakijom, odi. Ne. Ajde. Neću rakiju. Ma nije čačakija, neću da te koljem rakija, ajde. Neću rakiju. Jelka, nosi onu ribu iz kuhnje, smrdi kao da je tvorić crkao u kući. Ajde, bijem tebe i ribu, sklanjaj to. Ti smrdiš. Ajde. Ama neću rakiju. Ama to je da dobro ti ćete... Neću rakiju, neću. Dobar dan, komšo. Zdravo, komšo. Samo si mi ti trebao. Ja zovem Čedo. Jelka, Čedo, niko ne odgovara, čujem unutra nekakva lampa, ne znam šta je. Ušao da pomognem vim. Eto, komšo, kad si već ušao, nek si ušao i kad si već sjeo, nek si sjeo. A ko je ovaj čovjek, gospodin? Pojma nemam. Kako nemaš pojma, čovjek ti sjedi u kući. Pa nisam ga stigao pitati. Aha. A šta mu je s nogom? Došao dolje u ovaj moj Jošić i upao u ovo ja postavio gvožđa za listu i sjebo i svoju nogu i moja gvožđa. A što mu je glava zamotana? Ha, glava? Pa pao s ove ovdje uglovnice i mrno glavom od stalo. On mi nogu ja mao. Šta priča on? Ma pa pojma nemam nešto mrnđa savić. Čekaj, ima on valjda jezik. Komšo, brate ti ko neki inspektor, šta ovo, šta ono, šta ovo, šta ima jezik, ali mu probušen pa malo nateko pobogu, brate, šta? Znaš zašto sam još došao? Jel vidiš ti ovu policiju silnu po našem selu danas? Ba, vidim, se cijeli Boži dan tu nešto po selu drkaju. Tan drkaju, da. A znaš zašto tan drkaju? Pojma nemam. Nisi čuo? Opljačkana ona trgovina dole niže doma. Da. Došao čovjek sa autom. Uletio u trgovinu sa sve čarapom, onako maznuo pare i nagario. A u tom trenutku baš slučajno naišla policija, pa za njim.
ali izgleda da ga nisu uvatili. Jesi vidio to, momak, ako ko bi to rekao, sunce ti poljubim. Da, da, zato su i ove svirene njihove danas cijeli dan blero, ali sad su stale. Ili su ga uvatili ili mi je pobjegao. Ono ja. Ma ko se tu, ko zna šta sad kaže, ko komšo. Ja bi te lopurde obilježio za cijeli život. Kogod ga pogleda da zna da je lopov. E, kako? Čekao bi im desnu ruku, s njom krakradu. Pa kako bi se onda ovi naši pozdravljali? Onda ja. Ama sedi, gdje ćeš? No, nikom ja, dal nikom. Ja ću te odvesti. E, moj komšo, jes ga udesio sam. Što sam ga udesio? Kud je išao moj Ljošik? Ajde, ajde, odvesti ćete. Ajde, ajde. Izvijeni komšo, moram ga odvesti. Ajde, ja njega ništa ne razumijem. Ma njora, neka. Njora. Čedomire, Čedomire, čim ga odvezeš, vraćaj se kući. Ništa posla ne uradi, smo cijeli dan se bakćemo sa njim. Šta je bilo? Joj, pa sjebala si čovjeku ruku. Joj, jesam li puno? Bogam si ga dobro udesila. Ja nisam namjerno. Ajde. Aj! Pozavoj, glupačo. Ajde, dobila jedna. Fikmo, mate, molje da se predo. Ti vidi da te mlano. Ajde, sine, brate, ajde. Vozim te. Kako ti ćeš ovdje glavu izgubiti? Izvini. A znaš ti, komšo, gdje ćeš ti njega sad voziti? Ne znam, komšo, bar da dok je mogao govoriti da mi je rekao da adresu nemam pojma, gdje ću s njim. Pa nek ti napiše na list papira. Bravo, komšo, majstore. Ma, sine, napiš mi gdje da te vozim. Ne, ja ne levat. Šta le levat? Ne, levat, ne mogu igrat. On je ljevak, komšo, ne zna pisat desno. Da, da. Ha, jelka, grom te ubio, pa što mu nisi desnu pričepla. Jo, pa šta sad radim s njim? Pa najbolje je bilo, komšo, da ti njega direktno odvezeš u bolnicu. On je zreo za hirurgije, Boga mi, i za ortopedije, a i za psihijatriju. Ne, hrvim je psihijatriju, ne. Neće, jel? Ne. Vozi me njega kukom su u centar grada. Ostavi ga tamo i negdje će djevo će. Gdje si to? Ajde, sjedaj mali. Sjedaj. Ajde. Ajde, polako. Ajde, sasrećom, komšo. Ej, jebi ga. Pusti njega, komšo, na groblje, direkt, tamo je najsigurnije! Thank you.
Evinovi, još nisu otišli sve sela. A pa taj lopov je do sad zdimio u Njemačku. Vodi dalje, vodi dalje. Vodi dalje. Vodi dalje. Isti? Lud, on je na njem, vodi dalje. Policija, bok te ušu mu okrekreno. Dobar dan. Dobar dan. Može dokumenta? Može. Hihi, izvolite. Hvala. Gospodine, molim vas, napustite vozilo. Dobro. O, Čedomire, povratime moj! Pa. Mali, pođe vam. Vrati dokumenta ovom finom i poštenom čovjeku. Izvolite. Otkud ti, Čedomire moj? Evo, moj inspektore, poveza ovog momka. Sad se živ izrazbio. Pa ko ti je to? Pojma ne nemam. Našla ga moja žena u šumi. Upao na gvožđa za lilisicu. Ja to bio postavio po svim lovačkim propisima. I on bena trape. I čap uvetlo ga za nogu. Ali ja sam nogu sa sanirao. Znači veliš u šumi bio nepoznat čovjek, a? Da. A kad je to bilo? Bilo... danas prije popodne. Danas prije popodne kažeš. A gdje ti je ta šuma? Što šuma? Pa odmah ispod kuće. A vi ganjate ovog lopova, jel? Ma da, opljačkao trgovinu. Šta ga, po selu ga ganjate. Taj je do sad zdimio, bog te pitao kud. Ne brinit, neće taj daleko. Patrole su svud ovdje po selu, znaš. Sa zakavam čast. Ljudi, joj, kad ga uvatite, treba ga uzeti. I svaku mu košticu polomiti, sve skrckati, da mu više nikad na pamet lopovluk ne pane. Ti kako je zajeban moj pobrati. Ej, pobrati me, ništa, nemoj da brineš, mali, idi ga dovedi. Mog, ljubim te, samo polako s njim, no noga mu je povrijeđena. Dobro. I tako veliš ti nađeo njega u šumi, ja? Našla ga moja žena, Jelka, dolje, to, ali ja sam u nogu se sanirao, sredio, sve će to lijepo da zaraste. Vidi koga imamo tu, Maksime. Dođe ti meni sam na noge, a? Ček, vi se to poznajete? Ne poznajem ja njega lično, ali on znan mojim kolegama dobro. On ti je stara mušterija policijskih apartmana. A šta mu je to na glavi? Ovo, kapa. Čedo, ispod kape. Ispod kape. A to moj ti inspektore. Ja mu ne mješto ovu nogu. Ja malo jače potego, a on se bio okrembesio, omakne se marne glavom od astal. Ali ja sam to sve sasanirao, vidiš. Aj! Izvini, sine, izvini. Šta mu je to, što mu je zavijena ta šakale? A ovo, to je moja jeljka jeboj ti. Ona ga, uvatla ga, izvini, uvatla ga vratima, ali nije slomljeno, samo malo nateklo. Maksime, koliko se poznajete Čedo i ti? Ne, uti kreten. Samo što ne možda priča. Dali mu mi ribu da je jede i nabo se nam volku kokost. Malo jezik na nateko, ali splasnit će to. Au, Čedomire, sinas, ti njega udesio, bog te. Inspektore, ljubim te, ništa to nije bilo namjerno, sve slučajno. Ajde, nema veze i neka si vala i treba nek se malo opameti. Ajde, vodi ga tam. Odmah, inspektore. Au, Čedomire. Ček, sad meni ništa nije jasno. Šta ti nije jasno? Pa ovaj čovjek, što si ga oblačio, što si ga negovo i hranio, on ti je slučajno za tvoju informaciju pljačkaš trgovine. Šta? On? Lopom? On, sine. Slušaj, pazi, ti ako si nešto imao s njim, da si mi pobratim 100 puta, ja ne mogu da ti pomognem, znaš. Aj, pobrati me koliko god, oči me se kukunem, prvi put ga u životu vidim, ni znam niko ko je, ništa šta je. Dobro, Čedo, ja tebi verujem, ali znaš, ja moram da čujem i njegovu izjavu, znaš. Nego, slušaj, da nisi ti možda kad si ga našao video crnu torbu, možda da je neku nosio sa sobom, a? Nisam, brate, nikakvu to torbu, kakvog sam ga našao, evo takvog ga sad ovdje, do. To, majkom, ništa, ej. Pomogao si mi, hvala ti puno. Dođi. I brate, svrati kod mene. Znaš, gdje mi je sad vikendica, dođi da popijemo koju. Hoću, živi. Ajde, žive. Mamu ti, čelo. Majko moja mi bila. Kaka je to sila. Pa Čedomir, ej, auto, druž. Jebote, auto. Jebi ga, izvini, pa pobrati me. Malo sam se zblano. Thank you.
tako ti kažem, prijatelju, crne torbe, brate, nigde. Išli smo i u tu tvoju šumu, prečešljali sve, ma nema nigde, brate. Nego da nisi možda ti video ili možda mahinalno uzeo ili neko tvojih ukućana, a? Pobrati me, za mene i moje, ja ti glavom garantujem da nije niko. Mi tuđe nećemo, a svoje ne damo. A znam, brate, pošten si ti čovjek, znam ja tebe. Ali moram, brate, da vratim te pare vlasniku, nisu to bile neke pare, aj. Jel, a šta kaže lopov? A šta da kaže, brate, bunca nešto, ništa ga ne razume čovjek. A i onu ruku ste mu sjebali, brate, ne može da piše, ne znam. To nisam ja, jel, kako ga mlatnula vratima, pusti je. Nije ni važno koga je mlatnuo. Sad čekamo da mu spadne taj otok, da mu splasne jezik, da bi mogli da vidimo gdje. Zdravo, ljudi! Zdravo, Stevo! Stigla roba, gdje je baba? Evo me, Stevo! Evo me! Ajde, baba, ajde, požuri! Imam posla, pristavlja sam koto, dolje mi ljudi peku rakiju. Ma ajde stičeš, bogatic, pa sad da se to ne izlupa. Ne, neće. Evo 100 litara kako smo se dogovorili. Mogao sam ja tebi i sutra donijeti rakiju, ali kad ti rekao da imaš novce, rekao da ja to odmah pa ću. Ne može sutra, evo 500 evra. Mašala, da ti pomognem oko rakije. Ajde. Šta će ovaj s ovim volkim pletama? O, lako piti, a teško nositi. Samo da ti kažem, baba, može biti litar više, manje nikako. O, prekontrolisat ću ja to, Stevo. Samo kontroliš, ali Stevo Došlić nikad nije dao obraz zbog litre rakije, nikad. Bićemo, aj tamo. Ajde još. Hoćemo gore. Gdje ćemo s ovim, baba? Evo, aj stavi tu pa ćemo odnijeti nekako. Ajde. Eto. Ljudi, pomozdaj babi, oko ne plete. Aj zdravo, moram ići žurim. Oće, aj zdravo. Zdravo. Baba, šta će tebi tolika rakija? E, zete, neću više da zavisim od tebe. Tvoja čašica rakije je velika ko kuća. A odakle ti pare? Imam ja pare. Ti imaš pa pare, pa tvoja penzija, 200 maraka ti to potrošiš za 3 dana, a ušteđevne ne nemaš, oklen ti. Našla, zete, he? Gdje si našla, ja nemam ništa sa sakriveno. Našla u šumi. U šumi? Da, u Jošijiku. U crnoj torbi. Otkud znaš?